Ей, Катя Леша, да. А я с собой записываю, крыл папу чумайки, в гоку стул. Ой, Вера, кушай, что ты же? Югау. Югау. Я с тобой на драка. С вот стул наш. Алей, бог. Эво! Шоля, мальчик! Ага, знаš kako, kao sam... Ajde, pričeš ti, pa ne mogu sad, sad sam prešla od babe do žabe, nisam ti pričala iz početka. Okej, važno, još. Nikako mi se sviđa ta haljina, prema. Ti dolaše za ovog ludaka i on me kaže, ali ja uspijem. On mi kaže, 5 kila do juna, ja Jelena smršam do juna 25. Zamisli koja je to energija u glavi. Aha.
poslužno za drugdanje. Pa znam. Razumem. Nekak i treba. Dobro si ti to, ali to će te se reši danas. Znaš? Šta? Neće mi nikakvu komunikaciju. Da. Uvijek, ali vidiš kako ja lepo ja. Pokazujem. Baš lepo. Znaš koji ima istu? Ne, nema istu. Baš lepo. Sijaj.